Ja volim da je žena skockana i da je sređena i žena mora da brine o sebi, bez obzira koliko godina ima, bez obzira da li je udata i bez obzira koliko dece ima. Ona uvek mora da bude top. I to treba da shvati svaka žena, mora da bude top. To je uslov sine qua non dalje. Mogu samo da kažem jednu važnu informaciju, sad informativno. Trenutno smo prvi u Srbiji po gledanosti i sa šerom 17,5, na to dodaju još 4 i već smo preko 23. Tako je, evo vidite kako se računa, 17 plus 4, 23. Šta se desilo? Mogu da ti konkretno i ispričam šta se dogodilo. Ja sam bila u frizerskom salonu. Pa šta si radila tamo? Ja se javljam na telefon da pitam jednu profesorku, nastavnicu tada, šta se dogodilo, je li izabran đak generacije, očekujem. Ja sam očekivala da meni moja titula dođe, jer ja sam radila da je osvojim. Pa je li ti uspelo? Kafanđijska ćerka sa Ibarske magistrale ih je pobedila. Ali kako? Zato što je imala rezultat. Zato što je imala rezultat. Nego mora da se zna. 3. mesto na republičkom takmičenju, 2 poena. Drugo mesto. Koje je drugo mesto? Da ti skratim priču. Nastavnici su odlučili da ja treba da budem đak generacije. Ja sam proglašena za đaka generacije zvanično u srednjoj školi. Pa je li moguće? Ja sam to podnela užasno teško. Jer ja nisam imala detinjstvo da bi bila dobra. Može niko da zameni u tom smislu. Može da dođe neka nova i radit će posao. Ali u srcima gledalaca jedna je Jovana Jeremić. Ona se voli, ona se gleda i ona se želi. I želim da ti čestitam što ti je ćerka đak generacije. Hvala. Ja znam koliko je to teško. Hvala ti puno. I stvarno imaš ćerku za ponos. Svaka ti čast. Treba mi jedan normalan život, imam svoj stan u Beogradu, imam svoj dobar automobil i da živim srećno. Se diste quando viste la bandera de Colombia aquí en Belgrado, yo puedo decir un vandalismo, el mal uso de bandera de Colombia aquí en Belgrado. Básicamente. Ja sam znam da sad ja ne treba da plačem, ali ja sam izgubila celu mladost. Ja sam učila dan i noć. To mogu da vam potvrde svi i zato mene boli. Samo me zato boli. Dubok glas, dikcijski, apsolutno ispravan, besprekoran izgled, uštogenost, folirantnost na najviše mogućem nivou. Dakle, to je morning Sindikalu kao terorista. Kristal, imaš sve, ali nemaš dušu, ti si hendikepiran za ljubav, a nama se pije samo limunada. Jede čokolada, negde izvan grada, tamo gde se pleše samba i lambada. Ne znam, hajde, može ovako, 5 godina. 5 godina. 5 godina je realno. Za 5 godina, u moje 34. godini, na 35. mislim da će se to ostvariti. Pošto si ti vidovita, onda negde... Da, 34 na 35. Da. Ajde, vidjet ćemo. Dobro večer. Evo da krenemo od najbanalnijeg nivoa. Daj, Jovana. To je energija, to je duhovnost, su knjige, druže moji. Dakle, biblioteka Svetozar Marković pa polako i onda ćeš da budeš ono na čemu je Jovana Jeremić. Šta je s vama? Jeste bolesni? Jovana. Ja sam uvijek Jovana Jeremić. A iza mene stoji moje obrazovanje, moj rad, moj trud i moja publika koja me obožava. Svih vas 150. Hvala, laku noć. Stvar je u tome da stvarno ti klinci koji su mene maltretirali i ta 2 dečaka koja su meni dobacivala stalno kada ja odgovaram, oni stvarno danas voze šlepere. A ja sam Jovana Jeremić. I ja ne vidim šta je tu sporno ako oni voze šlepere i šta je sporno u tome što sam ja Jovana Jeremić. To je njihov kompleks, nije moj. Ja sam samo njih uslabila što jesu.